izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A letnje temperature nas često teraju da potražimo osveženje u vodi, bilo da se radi o jezerima, rekama, moru ili bazenima. Međutim, nagle temperaturne promene prilikom ulaska u vodu mogu predstavljati ozbiljan rizik po zdravlje, posebno za osobe sa srčanim problemima. Da li je kupanje bezbedno i koje mere predostrožnosti treba preduzeti? Naša gošća je kardiolog doktorka Tamara Urošević, koja će nam pružiti stručne savete i odgovore na pitanja o bezbednom kupanju tokom leta. Dobro jutro, doktorka, i hvala vam puno što ste moja gošća ovog jutra. Evo, odmah da vam postavim to famozno pitanje. Da li zaista taj veliki prelaz iz toplog nekog ambijenta u hladan bazen može da nas zdravstveno ugrozi? Pogotovo srce. Da, naravno. Mi kada se nađemo u tim situacijama, opustimo se, međutim, zaboravimo da treba budemo veoma obazrivi. Kada se telo zagreje na suncu, naročito posle sunčanja, svaki ulazak u hladnu vodu je vrlo rizičan. Što su ljudi stariji, to je taj rizik naravno veći. Problem je što kada organizam uđe u ledenu vodu, odmah se naglo skupljaju krvni sudovi, tako da može doći do skoka pritiska. A druga opasnost je što pacijenti koji već imaju problem sa anginom pektoris ili sa koronarnim arterijama, sa nekim stentovima na njima, može doći do naglog skupljanja i, nažalost, čak i do infarkta srca. Znači, zaista može da izazove infarkt. Taj nagli ulazak i mi kažemo da te voda preseče. Jeste. Tu imamo i jednu psihološku komponentu, što čovjek kada uđe u vodu, on se blago i uplaši koliko god želi od tog šoka. Organizam doživi neku vrstu šoka. Tako da se tada u mozgu izluči neki dopunski transmiteri koji mogu još da nam izazovu neke reakcije kardiovaskularnog sistema. Da, neko stane šok. Da. Najčešće je da prvo nastane ubrzan rad srca i od šoka i od hladne vode, a onda posle toga dolazi i do usporenog rada srca. Tako da veoma velika pažnja treba da se posveti tome. Naravno, bitno je da ukoliko idemo na kupanje, na primjer negde na jezerima, na rekama, da ima neko uz nas, znači da nismo sami u slučaju takvih reakcija, da neko može da pomogne. I razlika je da li smo pre toga se sunčali ili smo bili sve vreme u hladovini. Naravno, ako smo se sunčali, potrebno je da polako ulazimo u vodu, da se organizam lakše prilagođava, da se isključi i taj stresni deo, taj šok za organizam i da se sami krvni sudovi lakše prilagode. Znate, kod mlađih ljudi ti krvni sudovi su elastični i oni se lakše i laganije skupljaju. Kod starijih pacijenata, odnosno ljudi, krvni sudovi su krti i oni se naglo skupe ili se naglo rašire. I to je još jedna dodatna stvar koju sam čovek ne može da kontroliše. Znači, hoćete da kažete da se ovakve situacije i komplikacije češće kod odrasle, starije populacije u odnosu na mlađe? Jeste, da. Pomenuli ste i infarkt kao jednu od posledica. Koje su to još komplikacije kardiovaskularne koje mogu da nas zadese usled tog nekog hladnog šoka, da ga tako nazovem, pri ulazku? Pa najčešći je skok pritiska krvnog i aritmije koje mogu da se dogode. Naravno, ne smemo da zaboravimo da neki pacijenti mogu i da se šlogiraju u toj situaciji, jer i šlog je zapravo infarkt mozga. Znači, isto se dešava kao i na srcu, samo je drugi organ u pitanju. Skupe se krvni sudovi naglo i dolazi do određenih reakcija. Da, vidite, to je interesantno. Nisam znala da šlog može da se dogodi usled rashlađivanja. Da, jer šlog je isto vaskularna zapravo bolest, a ovde se radi o krvnim sudovima, o celom našem vaskularnom sistemu, u celom telu. Da. Pomenuli smo takođe malo čas i da su stariji i ugroženi. A koje su to još populacije koje bi trebalo da povedu računa kada je taj nagli ulazak u hladnu vodu u pitanju? Pa da vam kažem, decu teško da možemo da obuzdamo. Oni utrčavaju u vodu, tako da kod njih je u stvari veća opasnost od sunčanice koju dobiju pored vode. Decu ne možemo nekada nagovorimo da uđu u vodu, onda posle ne možemo da ih nagovorimo da izađu. Da, izađu, da.
Mislim da je za njih ipak opasniji taj deo pored vode na plaži, jer oni mogu da dobiju sunčanicu, prosto da je glava je izložena sunčevim zracima, oni ne žele da nose kape, kačkete, to je stalno neko... To je moja večita borba sa mojim sinom. Da. I ja mu kažem, da li je istina da kada ulazimo, prvo se pokvasimo i meni se svi smeju na plaži ili bazenu, kažu, jao, i ti kao, ne znam, sada imaš ne znam koliko godina, pa je li važno da obratimo na to pažnje? Jeste, da. Pomalo, ja nekako imam prvo, odakle treba krenuti sa kvašenjem? Pa sve jedno, kako nam prija. U stvari, to je taj sad psihološki deo. Znači, kako nam prija, da se mi umirimo. I taj naš ulazak u vodu, prosto da zaista bude nešto što nam prija i što nas rasklađuje. A onda i organizam lagano uvodimo u novo stanje. Pripremamo ga. Da, pripremamo ga. E sad, ono što mi takođe zanima, to je da nekada imamo taj osjećaj, ne osjećamo se dobro, imamo neke bolove, boli nas glava ili osjećamo neki pritisak u grudima, onda kažemo, ajde da uđemo u vodu da mi bude lakše. Na koje simptome to treba da obratimo pažnju, a koje su možda neki predznak da nešto nije kako treba i da treba ne da uđemo u vodu, nego da se javimo lekaru? Da, pa ako na plaži to osjećamo, odnosno ako osjećamo posle sunčanja, tokom sunčanja, onda je najverovatnije se radi o tome da smo već blizu sunčanice, da nam je telo pregrejano, da nam je glava pregrejana, da je pojačano znojenje. I samim tim je i bolje da se raskladimo. Samim tim to nama zaista i pomogne. Jer kada neko ima sunčanicu, ono što treba uraditi prvo je da ga smestimo u hladovinu, da ga upravo to poprskamo sa hladnom vodom, damo mu da popije hladnu vodu, umotamo u mokre čaršave, kako god. Tako da to rasklađivanje u vodi je svakako dobro ako se već ne osjećamo dobro. E sada pitanje je da li se ne osjećamo dobro samo zbog sunca ili možda zbog neprospavane noći, zbog nekih žurki, zbog preterane konzumacije alkohola. To je onda već ozbiljnija stvar da se ulazi u vodu. Da, onda svakako ne treba rasklađivati se u vodi. A koje preventivne mere preporučujete osobama sa srčanim problemima kada idu na kupanje, na more, reku ili možda čak i bazen? Da. Važno je da hronični bolesnici pre odlaska na odmor posete kardiologa. To je veoma važno, samo da bi proverili kako se osjeća njihov organizam, u kakvom se stanju trenutno nalazi i da li je potrebno neko podešavanje terapije. Jer mnogi naši pacijenti imaju više lekova u terapiji. I oni misle kada odu na odmor, sami će oni to izregulisati da li treba nešto dodaju, da li treba nešto doduzmu. Otprilike svi znaju koji lek zašto služi. Međutim, svaki lek deluje na druge receptore u organizmu. I veoma je važno da dobiju precizna uputstva od strane lekara ukoliko budu videli da im je niži pritisak nego što je očekivano, pošto leti na vrućinama zapravo pada pritisak jer se krvni sudovi šire. Tačno koja je to terapija koju oni smeju sami da smanjuju, a ne da to rade na svoju ruku. Naročito ako se radi o terapijama protiv aritmije. To nikako ne smeju sami i takvi pacijenti, za njih je neophodno da odu kod kardiologa pre odlaska na more. Da. Jer, znate, na plaži se krvni sudovi rašire i vi sada imate potpuni šok naglog skupljanja kada se uđe u vodu. To nije isto kao kada se ceo dan neko u šumici pored jezera pa onda uđe u vodu. Znači, drugačije su okolnosti. Zaista treba da razmislimo šta se dešava trenutno i nama i našem telu, a ne samo da jurnemo ka vodi da bi se raskladili. Znači, ipak postoji razlika da li se kupamo u rekama, jezerima, moru ili bazenu. Da. Postoji. Da, mislim, sada već je veoma topla voda svuda. I u bazenima i u rekama, čula sam da i more već blizu 28 stepeni, tako da sada nema. Sada su nam opasnije, u stvari, hladnije reke i jezera. Oni su nam najopasniji. A kada pričamo o srčanim bolesnicima koji potencijalno treba da idu na odmor, koliko taj neki režim i promjena životnog stila u tom periodu može isto da utiče na neke potencijalne probleme, s obzirom na to da znate kako svi odemo na odmor, opustimo se, pa možda više konzumiramo alkohola, neke teške hrane, pa odemo na neku destinaciju na kojoj nismo često, pa hoćemo da probamo lokalne specijalitete. Koliko treba da se obrati pažnja na način života sam na odmor? Da, treba. Uopšte kada dođe leto, bitno je da se konzumira mnogo tečnosti, da se smanji kafa i alkohol i da se uzima hrana, naravno, bogata voće, povrće,
riba, piletina, znači bogata vlaknima i tečnostima i sama hrana, da se smanji konzumacija mesa i naravno alkohole. Sada to isprobavanje po raznim destinacijama svega u redu, ako je to pomalo. Ali ako može da izazove neke gastrointestinalne tegobe, a mi onda takvi odemo na plažu pa još uskočimo u vodu, može zaista da dođe do ozbiljnijih problema. Da, do većih problema. Da. A kakve su preporuke za ljude koji se bave sportovima na vodi? Kakva je prevencija za njih? Dešavalo se i da čujemo da oni znaju da žive infarkt ili neki kolaps organizma, bez obzira što su profesionalni sportisti usled velikih temperatura i to možda i naglog ulaska u vodu. Da, pa sportisti u principu imaju svoje redovne preglede, tako da oni su nam možda čak i najmanje ugroženi. Oni vode računa o svom zdravlju. E sada, naravno, uvek dođe do precenjivanja neke situacije što se tiče sunca i što se tiče vode. Još ako je adrenalin uključen, a u takve sportove uglavnom jeste, onda zaista može doći do, bukvalno može doći do infarkta srca. Uopšte nije, da, naivno. Da. Malo čas smo pričali o deci i ja sam rekla sa decom, ne znate kako da izađete na kraj. Da li postoji neka prevencija? Ne slušaju nas, to je tako je. Kako oni hoće na moru da iskoriste svaki moment da budu u vodi? Čini im se da nikad nije dovoljno. Kako da ih ubedimo? Kako da preveniramo? Da li je to veći unos tečnosti? Da, svakako je veći unos tečnosti. Što se tiče veoma male dece, znači deca od 6 mjeseci do godinu dana nemaju dobro razvijen još uvek termoregulacioni sistem. Tako da njih zaista treba da čuvamo ozbiljno od sunce. Sada već malo starija deca, bilo bi dobro kada bi uspeli da ih nateramo da nose kačkete i kape. Ili, ako su u vodi, da češće kvase glavu. Znate, kad im je telo u vodi, njima je glava non-stop na suncu i to može biti opasno po njih. Ono što je dobro kod dece je što mnogo lakše imamo simptome neke sunčanice pa možemo da reagujemo nego kod odraslih gde ti simptomi mogu da budu vrlo diskretni i onda te kad je opasnost u pitanju nastanu. Deci se lakše zavrti u glavi, počnu da povraćaju, osjećaju se malaksalo. Tako da kod njih nekako na vreme uvek možemo da reagujemo. Da. I samo doktorka još za kraj. Nakoliko savjetujete da se ide kod kardiologa na kontrolu i sa koliko godina uopšte treba početi sa tim kardiološkim pregledom? Da. Pa treba početi, znate, u današnje vreme mnogo mlađe populacije ima neke kardiološke tegobe. Naročito ženske populacije imaju preskakanje srca, to ih plaši. Da li je to izazvano hormonskim poremećajima, odnosno trenutnim nekim disbalansom u tim godinama ili psihologijom, to ćemo mi sada dalje da vidimo, ali ženske osobe kreću kod kardiologa već od 25. Muškarci tu se malo junače, ali bi trebalo od 30. da odu i oni povremeno. Znači, ljudi koji nisu pacijenti hronični bi trebalo jednom godišnje da urade osnovni kardiološki pregled. Šta on podrazumeva? On podrazumeva pregled kardiologa, EKG, merenje pritiska, poslušamo pacijenta i uradimo ultrazvuk srca. To je potpuno u redu i neka osnovna laboratorija da se uradi. To je potpuno u redu za jednom godišnje, znači kod pacijenata koji nam nisu ugroženi. Oni koji imaju hroničnu terapiju, oni se dogovaraju sa svojim kardiologom. Koji imaju poremećaj srčanog ritma, moraju jednom u mjesec dana, jednom na 3 mjeseca, a oni koji imaju, na primjer, regulisanu, stabilnu hipertenziju i tako, bitno je pred promjenu sezone da dođu. Znači, pred leto, pred zimu, jednom ili dva puta godišnje. Doktorka, hvala vam. Hvala i vama. Puno vas i u savjetima.